Dolazi muž kasno uveče, žena kad ga vidi pa mu kaže: lele bre, pa dokle će se dovlačiš kasno, kad te vidim džiđerica mi sede. Pa i meni se ženo jedu pljeskavice, ali nema, kaže, trpim, jebi ga kvadravot. Učenik se zabavi za prvi čas, sačeka ga učitelj. Dobro, kaže dete, što se zabavi? A kaže, sramota me da kažem. Nema da te sramota kad si se zabavilo u rati za koje se zabavili, inače će bude gusto. Pa kaže, druže učitelju, vodil sam kozu kod jarca. Pa što to ne rabotil baš šta ti bre, kaže. Pa ona neće baš tu mi, ona si jarca traži, kaže. Zavojac leži u bolnicu, previva se od bolovi, leče, nailazi vizita. Doktore, kaže, ja ću si umrem. Neć da umreš, ili si došel kod nas, mi će te pazimo. Moreću si mrem, kaže, mešina me boli, pa me kine do rimka. Kad doktor priđe sa sestrama, pogleda ga on Belko Kreć, kaže, sestro, brzo trči, priprema instrumenti. Izlazi sobu. A on onako rezignirano drugarima. Vidite li, kaže, ja ću umrem njemu do svirće stanulo, maći mu ga nakaram. Grupa milicionera koja je učinila jedno veliko delo bude na prijem kod predsjednika opštine i njihov komandir im daje ručne satove i objašnjavanjem. Ovoj bre ne su, kaže, satovi od ibuvljak. Ovo su ubavi satovi, skupoceni, u kutije. Vidite li da svaki od njih ima garanciju? Toliko su kvalitetni da možda se kupete sa njih. Posle malko dojde jedan milicajac, otvori kutiju tu i reče: šef, ja te pitam nešto. On kaže: pa kaži. Ama ti reče, mi možda se kupimo, ama gde mi objasni kude se pušta žeškata voda? Ja ovde ne mogu da najdem, kaže, kude. Razgovaraju dve ženske, pirotjanke. Jedna seljanka, jedna građanka. I građankata kaže: posle seksa mnogo mi se puši. A seljankata kaže: ja moj tu ne sam ni gledala da li se puši, ko će ju gleda? A sada masni. Komšija ode kod komšije pa mu kaže: komšije, oši da mi pomogneš bre nešta. Pa kvo kaže da ti pomagam? Pa jebi ga, kaže, stigal mi je ugalj pa da mi pomogneš da ga unesemo. Kaže, ne mogu, imam seksualni problem. Kakav? Boli me kurt za tvoj ugalj. Amerikanci su izmislili robota za seks. I to robot koji je neumoran u seksu. Će ga probuju. Uvedu unutra Poljakinju, izdrži 5 minuta, evo ju bega. Pozovu Nemicu, 5-6 minuta izdrži ona, ali ne može. Pozovu Poljakinju, ona izdrži 10 minuta. Oni otidu pa pozovu neku našu profesionalku sa beogradske štajke, kaže, ajde dovedemo našu da vidimo. Čekaju 10 minuta, 15 minuta, pola sat. A bre, kaže, on ju je probušili, skrvarila je, daj idemo da vidimo kvo napravi. Kad oni idu na tamo da vide kvo su napravili, kad od tamo robota trči, a ona mu oka, u dupe te plekano jebem, za jebanje nemaš baterija, za beganje imaš, jeli, men si našelene. Uvatili se zavojac i zavojka, pa se on odu. On se jadan trudi, muči se, ide, muka, nevolja, svu vodu i u znoju, a ona mrtva ladna. On se iznervira pa nju kaže, pa de mrdni malko pička ti materina. A ona mu kaže, što da mrdam, smitam li ti? Što bi rekli naši pirotjanci, prijebalo se na zavojku i ona pokušava na sve moguće načine, ali zavojat ju ne primećuje. Ona se sturi gola i čeka ga kada ulezne. I kako on ide, ona se sve trti prema njega teka s golo dupe. A on kaže, ženo, ma kvo tražiš ti? Kaže, tražim kurc. On kaže,
Koji ga najde za njega sije, kaže. Piroćanac i Piroćanka vodili kravu kod bika. I kako je bik počeo da zaripuje kravu, ona kaže, lele mužu, koliko mi si i mene prijeba. A on ju kaže, more, ja si prijebi matre, ja sam ponel pare samo za kravu tu timu.